Biće 8 atletskih staza, to podrazumeva širenje stadiona. Kako će to biti uklopljeno sa drvoredom koji treba da se sadi ovde pored stepenice? Ima još jedna novina što se tiče i drvoreda koji je juče pominjan i koji već duže vreme mi razgovaramo o tome. A novina je da smo mi pre par dana dobili odgovor Europro programa gde smo konkurisali sa rampom za invalide na ovoj kosini gde stojimo. Odobrena su nam sredstva i to ćemo konačno rešiti i uraditi, tako da ćemo sad sa tim drvoredom, znači, probati da ukopimo, da sve bude, da ne radimo jedno pa da onda vadimo, da rušimo, nego ćemo probati, znači, da ukopimo taj drvored i sad u rampu koja će se pojaviti na samoj kosini u novi atletski stadion, da kažem. On se ne širi mnogo ka bazenu, on se širi ka Ibru, tamo ćemo raditi novi potporni zid i to proširenje, tako da će ovo sve dobiti jednu totalno drugačiju sliku, po meni lepšu. Najlepši deo grada je ovde i svi ga vide kad dolaze u Kraljevo i ja verujem da ćemo uspeti na leto da imamo totalno drugu sliku ovog prostora ovde. A ono igralište je tamo ispred stadiona, ta Ibra ostaje? Da, ostaje, ne silazimo dole niže od bedema, znači sve je to urađeno kako treba, to igralište ostaje. Naša neka želja da možda kroz to dodavanje sredstava koje planiramo naredne godine da bi završili celu priču, da možda obuhvatimo i ova igrališta ovde, da ih presvučemo i njih tartanom i da stvarno dobijemo jedan prostor za sport i rekreaciju koji malo koji od gradova ima. Kogod je došao ovde je rekao da je ovo najlepši deo ovde i da nije video nigde da ima na jednom mestu sve kao što ima Kraljevo, zato smo se mi potrudili da za naredne godine imamo stvarno jednu lepu sliku ovde sportsko-rekreativnog centra. A drvored na kom potezu? Drvored treba da bude niz ove stepenice, bilo je planirano niz stepenice pa duž staze koja se prostire tamo. Sada ćemo videti, znači, pošto smo dobili ta sredstva, imamo projekat za rampu za invalide, mi ćemo sada gledati da taj drvored ukopimo, verovatno kako se bude silazilo niz rampu, bit će opet neke betonske žardinjere gde ćemo probati da taj drvored ukopimo tu, da napravimo senku i da onda duž staze dole isto sprovedemo sve to i da ovaj jedan prostor da obnovimo malo, jer sve ovde od drveća je dosta staro i podložno. Svake godine kad počne malo jača duva vetar, mi imamo problem što se odlamaju grane s ovih, ajde da kažem, već dugo godina stoje taj drvored tu, te topole stoje dosta dugo, pa ćemo videti da to sve obnovimo i da napravimo jedan ambijent ovde u kome je potrebno samo sutra doći i uživati. A neki rok za završetak te rampe za invalide, okvirni? Ne znamo još, zato što smo sad tek dobili sredstva, znači 19. oktobra dolaze da potpišemo ugovore i onda ćemo morati da raspišemo javnu nabavku za izbor izvođača, tako da ja verujem da nećemo to krenuti pre naredne godine, ali kao što sam i rekao, ono što će biti obelodanjeno zvanično za to juniorsko-balkansko prvenstvo, znači sve će morati da bude završeno i da kažemo tako zategnuto za jul. Ja mislim da će u julu biti ta manifestacija, znači sve će morati do tada bude i kompletan atletski stadion i rampa za invalide i ako uđemo možda i u rekonstrukciju ovih terena, sve će to morati da bude do tada završeno.